Zdravo svima, u ovoj epizodi Ljubinka sine, mama nije odmakla daleko od svog kraja. Mama je ovih poslednjih par nedelja čistila intenzivno svoju kuću, onda je izašla ispred svoje zgrade i okolnih zgrada i onda je krenula da čisti. I onda, evo da me vidite, kad sam izašla ispred zgrade, onda sam videla čuvenog deda Slavka koji se proslavio po internetu svojim dostignućima pogrešnog sađenja i brljanja po zelenim površinama, ali nema veze, mi njega volimo i dalje. Sve u svemu, sad čekamo da prođe da bi se čuo zvuk, jer tako je bitna konverzacija, tako je. I sad, šta se desilo? Znači, izađem ja sa budekom, to je s motikom i čuvenom metlom Nimbus 2000 jest Dusterov model iz dola Harrya Pottera, ali radi ko ništa i može se leti na njoj, već smo probali. I krenem ja prvo skupljam đubre i vidim u daljini da Slavka našao je dve žrtve, neka dva klinca od 15-16 godina i uči ih kako se okopava deo sa baštom i ja rekao okej, nema veze, neka oni nastave posle njega jer on više ne može, matur je. Međutim, vidi mene komšija sa prozora i počne da mi filozofira, ja sam teo da idem u selo po motiku, lopatu levo i desno pa da sredim kanal, da iskopam, pošto sam ja zimus iskopavala taj neki kanal za odvodnjavanje koji se stalno zapušava od lišća i đubreta. I ja rekao, važi, mislim, samo ti priči svoju priču, ja ću radim svoj deo posla. I on meni kaže, jel ti to metla, to i motika? Rekao, jeste. Evo sad ću da siđem dole i da uradim to umesto tebe. I tako smo mi, umesto mog drndanja u trajanju od 3 sata, mi smo bukvalno za 20 minuta sve sredili, očistili, raskopali, okopali, počistili, napravili i fenomenalnu stvar oko zgrada. I moj sledeći projekat je, znači, kao što sam rekla u videu Da li voliš Srbiju, ja sam čistila ovaj ovde deo, ima još tu đubreta, ali moja ideja je da ovaj ovde nasipni zid, tako reći, koji je deo pod zelenilom, ali deo nije, da ga posadim sa cvećem, da imamo cvetni tu deo zida, ne bi li se ljudi odučili od toga baciti đubre i ne bi li ovo izgledalo onako neko lepše. Pritom, ovo ovde je Hyde Park, jedan krak Hyde Parka, tako reći ulaz Senjak Dedinje, moja omiljena dva sela u kojim sam odrasla i živim. Ovo sve radim u okviru takozvane baštonske gerile koja vlada u celom svetu i to su ljudi koji idu na tu foru da oplemenjuju svoj kraj cvećem, biljkama, ovim i onim, da to ne bude puno đubreta i sranja i da bude čisto uredno i cvetno, ne samo cvetno, nego da se gaje i povrće i voćna drva i sve ostalo što može da se jede, tako da ljudi u gradovima žive kao civilizovani ljudi, a ne kao svinje, to je zašto vređam svinje. Sad, meni je u celoj ovoj priči, a i ponovo da me vidite, ali bojim se da ne prekinem, znači u celoj ovoj priči ja nisam znala šta može da raste na ovoj padini i onda sam postovala jako divnom čoveku koji se bavi travarstvom i biljkama i herbalizmom i svema ostalima, Momčilu Antonijeviću, molbu da mi kaže šta bi mogla na ovom kraku da posadim jer on zna isto kraj grada i on mi je rekao uzmi prkos portulaka grandiflora, ja mislim da se tako zove, i ja recimo naručim, sad ću ponovo se okrenem, ja krenem da vrtim po netu i nađem neku domaću firmu i ta domaća firma meni pošalje recimo za ne znam 12 evra, od čega me je 6-7 evra koštao samo transport od Stare Pazove do Beograda. Ovo gde se tvrdi da ovde ima 1000 semena prkosa, a onda, debil, pošto je trebalo prvo to da uradim, ja odem na eBay i ovde ima, u svakoj kesi ima po 1000. I šta mislite ko je mene zeznuo ovde? Kupim 5000 semena portulake za tipa $5 i džabe mi shipping, znači meni je iz Kine došlo za džabe, a naplaćeno mi je iz Pazove, što je naravno eto kao standardna situacija i ja sad nameravam ovo ovde da pomešam. Jednog dana neko će reći seme iz Kine je došlo ovde, ali baš me briga, mislim kad ne mogu da nađem jeftinije ovo šta drugo da radim. Moj zadatak sada je da pobacam tamo iza one dve žene koje idu na onom obrunku i sad, pošto je fora, treba seme baciti poslednjih dana marta i to popodne
Znači, bacite ga poslednjih dana marta popodne pred kišu. Međutim, mi nismo imali kišu u martu i onda sam ja morala da čekam. Danas je 1. april, ovde april, znači još se ne znam i baš me briga. Elem, znači, nema kiše, kiša je predviđena za sutra ili preksutra popodne, a posle toga je predviđeno tipa 10 dana kiše. Ja sad rizikujem da prvo mi ptice izjedu seme, a drugo da kad krene da roka kiša, da kiša nestane jer seme mora se natopi, pa onda da bude na suvom valjda 2 dana ili tako neka finta, ali ja računam Majkoviću, ako se zove prkos i ako živi u prirodi i ako je živjelo milijardu godina pre mene, pa valjda je našlo neki sistem da preživi 10 dana kiše, nadam se. Eto, sad ću da vidim kako će ova stvar da funkcioniše i da li ću ja da imam cvetni zid koji toliko želim, znači na ovom kraku tu. I želim vam da probate ponovo, pare su sitne, ono zadovoljstvo je veliko, uložen je rad, ali to čini dobro telu i dobro duhu. Imam tako džabe teretane i sale za vežbanje. Bavit će se ovim i za jednu ženu od 46 godina, vidite kako izgledam, prema tome budite napolju i bavite se pametnim stvarima, ne glupim salama, bacajući pare, finansirajući instruktore da bi dobili savršen oblik dupeta, to možete i ovde dok radite ovo. Eto, to je to za sada. Ljubinki Keva u akciji, Ljubinka je na fakultetu, a ja radim popodne i tako. To je to, a prepodne je pametno da iskoristim. Ajde, vidimo se neki inteligentni put i nadam se neki cvetniji put. Valjda ću uspeti u ovom naumu. Ajde, ćao!